U Domu zdravlja Valjevo počelo je izdavanje elektronskih recepata za čije uvođenje u celoj Srbiji krajnji rok 30. jun, saopšteno je danas iz ove zdravstvene ustanove. Uvođenje elektronskog recepta smanjuje čekanje, gužve i dolazak kod lekara samo zbog terapije, smanjuje administraciju i donosi uštede. U saopštenju se dodaje i da u periodu prilagođavanja na novi sistem izdavanja terapija, Dom zdravlja Valjevo će izdavati i štampani obrazac. Dom zdravlja moli korisnike za strpljenje jer je usluga u fazi uvođenja, a očekuje se da će za par dana i apotekarska ustanova ustaliti prijem elektronskih recepata s obzirom da je prvog dana bilo problema u apotekama. Elektronski recept ima rok važenja 15 dana. Izuzetak su antibiotici za koje recepti važe 3 dana i lekovi sa D liste koje pacijenti mogu da podignu u roku od 30 dana. Najveću korist imaju hronični bolesnici jer im se terapija propisuje za 6 meseci, tako da u buduće ne moraju svakog meseca kod izabranog lekara po recepte. Njima se recepti automatski izdaju za 6 meseci, a na realizaciju pristižu svakih 30 dana kada lekove podižu u apotekama uz zdravstvenu knjižicu. Iz Doma zdravlja napominju i da se lekovi za hronične bolesnike mogu podići i 7 dana pre i 7 dana posle tog roka.